Poštovani profesori, Eco, mi imamo problem. Daleko nam je alkohol. Ja, dobro, nasu. Ajde, ne sedi. Pa daj, šta ima problem? Evo, Jovana će sipa, ajde. Nasu, ajde, ajde. Dobro, dobro, znači, ajde, snimimo ja ovo, posle toga snimimo odjevnu špicu i to je to. Može, ajde. Mila? Dobro, šta? Pa mi na više neće da snimamo ovo. Pa nećemo, dosta više. Pa kako dosta, Mila? Tek sam se uživio sve ovo, nekako mi drago i bit će žao ako... A, da, zbog toga će tebi da bude žao. Ajde, ljudi! Zbog čega će mi bude žao nego zbog toga? Ja, Guslovan. Dobro, znamo svi pravila. Znamo, znači, treba da kažete šta nikad niste uradili. Ona osoba koja je to uradila treba da eksira, popije, kako god već. Vidjet ćemo. Okay. Evo, da se zagrijemo. Hoće da se odbavi. Ajde, evo ja ću prva. Nikad nisam... pobegla s čas, na primjer. To smo svi. Nismo svi. Ja. Dobro. Polako. Ma šta kažeš, Ivice? Sad ću ja. Ajde ti. Ima sok, čekaj, ima sok možda. Ej, ajde ću mi, ajde. Nani me lutine. Nikada nijesam zakasnio na prva dva časa. Okej, svi ste. Dobro. Dajde. Ja ne mogu. Kome je fali ovo? Pa ništa drugo nije bilo, šta da radim sad. Bugarski alkohol. Dobro, ajde. Ajme, ljudi. Ajde, nastavite. Ajde, ja ću. Nikad se nisam ložila ni na jednog profesora. Historičar, jel? To apsolutno ne. Bože me sačuvaj, sram te bio. Nisam to pitanje, šta? Seri. Dobro, ajde, sad ja. Ajde. Evo ovako. Nikada nisam povredio Nađu. Nenamerno povredio Nađu. Da mi to. I nikad... Opa. I nikad joj se nisam izvinio zbog toga. Izvini, stvarno, bila loša fora, stvarno. Dobro, ajde, ovo je bilo jako patetično, ali opraštam ti. Ajde. A, jel mogu da te muvam? Možeš da me muvaš. Stvarno? Da, stvarno. Jel mogu ja ovaj da kažem nešto? Ovako, slušajte. Mislim, verovatno sam samo ja. Nikada nisam naučila na pamet govor koji je Ivo Andrić govorio, jest pričao, kada je primao Nobelovu nagradu. Okay. To nije poenta da ti piješ. Evo ružo. Zaslužio je 2 eksa. Evo ružo. Ovo bi ružo, što će da nam se napije? Ružo, moj. Sad ja. Nikada nisam bio zaljubljen u Ružicu. Mića, brate, u vezi ste samo 7 dana, jebote. Pa? Evo da prekinemo ovu... Volite. Rano je. Dobro, o, gospode, bože. Da prekinemo ovu negativnu atmosferu. Što kaže muzičarka. Nikada nijesam bio sa stariju osobom. Debilko.
Nikada nisam, nikada nisam bila kreten. Bila gola na javnom mestu. Bože me sa. Ja sam zaljubljen. Nek treba kaži, nikada nisam bio zaljubljen. Ja sam rekao što sam imao. Ja sam odličan, Sad ja, stani. Nikada nisam povraćao od alkohola. Nikada nisam naučila celu knjigu iz biologije. Šta je sa tobom i sa tim? Ko je zvao djevojku? Ne kapiraš to? Ko je zvao djevojku? Ako vaš nasilje napiše se vrlo brzo. Nikada nisam duvala. A radila ono u automobilu. Nikada nisam poželjela da zakoljem nekog od profesora. Zaljubljena. Se ložila na Vladu. Ajde, ajmo. Ležiš tu. Nikada nisam... Poljubila sam više od dve osobe za jedno veče. Aj, ne, šta radiš, ja? Stani! Okej, slušaj, ovo sam moram popijemo next. Nikad nisam... Ajde, više! ...koristio tešku drogu, osim ružice. Jer ni za jedno tvoje neću piti jer su sve tvoje debilne. Ispljuo si me! Izvin. Nikad se nisam ložio na Jovanu. Jebi ga, brate, prvi srednje. Imala seks u kolima. Pa to sam ja rekla. Nema vez. Ja nemam kola, brate. Jel dobro? Nikad nisam prepisivala na kontrolnom. Nešto je ona da kaže da pijem. Daj da sipam. Uložila na 50 nijansi sive divom. Je zaljubila u osobu iz odeljenja. Ali aj, pa nije ni ništa. Ali niko ima malo osku, daj mi. Aj, ja ću. Nikad nisam nosila tangi u školi. Sipaj. Jovana, aj. Vlada mi je zaspala. Ok, muka mi, čekaj. Zamišljala seks istoričara. Što da? Te nervira? Nikad nisam... Mene, ništa. Monika zavlači. Dobro sam. Dobro sam i... Evo, sve je ovo život. Šta bi ja vam ovo montirala? Evo, baš me boli. Uf, boli me glava. Dobro, ipak ću da vam ja ovo smontiram sve. I da vam pošaljem, pa šta bude, bude. Dobro, ajde da... Uf, ajde da vidimo šta rade moji drugari. Drugari, kako glupa reč. Dobro. Vlado! Oni bi da te budelim, ja ne dom. Jedi govna, bre. Mića, Mića! Ukrali ti ružicu, Mića! Blj... Nisam ti ja ružicu. Što?
Nešo? Nešo? Sišo ti tata s cetinja. Mrk. To koji sati, gledi. Ne, poj. Jovana. Joco. Jednog istoričar došao da te vodi kući. Pusti me. Nađa, Vlada se oženio, Nađa. Ružo, Ružo. Ruška, zaključila ti mi razrukinja kjeca. Što nas budiš, bre? Ajde, ustaj, bando. Kako je sad uopšte? Ukočila mi se ruka, jebote. Nađa, beži, piški mi se. Aj, kosa. Beži. Miluti? Sad sam se ukočila. Povraćam, Miluti. Kako je sad ustali? Ja ne mogu da pijem još. Sam mokra, jebote. Da mi je telefon. Šta ste mi radili? Nikada nisam pokušao da se ubijem.